kako to da si izgubio 50.000 evra na Ferrariju? Zato što sam gledao samo da ga se otarasi jer mi je jeo pare, jer se non stop kvario. I on sam rekao, neću da vrate vozim ovu kanturinu, razumeš, nervirao me auto previše, više me nervirao što sam uživao u njemu, bukvalno. Ja sam gledao samo da ga se otarasim, a Ferrari je malte ne nemoguće prodati, tako da sam ga makao za... I izgubio sam jato na prodaj 50.000 evra. Ali dobro, jebiga. Sorry. Ajmo na žabu. Ajmo na žabu. Pu jebem ti majku. A ne znam mape, ljudi, ja ne znam mape ovdje.